Na dečjem odeljenju Narodne biblioteke Pirot otpočela je jubilarna 10. čitalačka značka, za koju se je ove godine prijavilo 830 učenika od 1. do 7. razreda svih osnovnih pirotskih škola. Tanja Mančić, bibliotekar, kaže da sve učenike očekuje poklon, najbolji će dobiti majice, oni koji manje znaju knjigu ili plaketu. Malo više prijavljenih ove godine, mogu da kažem da je rekordni broj ove godine, 830 imamo prijavljenih. Članovi žirija su uglavnom iz biblioteke, mi smo uglavnom nastavnici srpskog jezika i bibliotekari. Njihov zadatak je bio da pročitaju određene knjige, konkretno sad za treći razred su 5 naslova, za četvrti imamo 6 i uglavnom su 5-6 naslova i da pripreme to, da prepričaju, da zapišu negde i da zapamte naravno. Koji je tvoj zadatak bio za čitalačku značku? Koje knjige si trebala ti da pročitaš? Pipi duga čarapa, Avram Bogdan vodu gaze, Vini zvani pu, Doživljaj mačka Toše i Čarna i nesvet. Jel voliš ti da čitaš? Koja je tvoja omiljena knjiga? Volim da čitam. Ove knjige što sam čitala, omiljena mi je Pipi duga čarapa. Volim da čitam i moja omiljena knjiga je Doživljaj mačka Toše. Trebao sam da pročitam knjige Avram Bogdan vodu gaze, Pipi duga čarapa, Doživljaj mačka Toše, Vini zvani Pu i Čarni nesvet. Je li bilo teško? Nije. I je li voliš ti da čitaš i koja je tvoja omiljena knjiga? Volim da čitam i omiljena knjiga mi je Pipi duga čarapa. Čitalačka značka je počela 20. maja i trajaće do 31. maja.